Here. What's that? Desi, bre, Darinka, legendo! Šta mi radiš, bre? Evo ništa, Desi, ćao, Anđe. Ćao, ćao. Šta radiš, Desi? Kako je? Evo, malo se vozim. U stvari, bila sam u poseti kod mame. Kod mame? Ona ovde živi? A ne, pa ona je 45 km odavde. Mislim, to dođe 90. Ali pravo da ti kažem, baš mi prija. 90 km se uzeti svakače. Ljubav, aj moramo da požurimo, da krenemo. Što dežurimo? Pa, treba stignemo neku večer do Zagreba. Moramo malo nabijemo tempo, pa da nas čekaju ljudi. Ćao. Daru, ja? Do Zagreba, bajsom. Tako je, zdravije. Ćao. Aj,